U čega to je strah? Ne znam, nikad to nisam radila. Ma nema, vi ne mora niti da govoriš, niti radiš, šta je to, ću to poznat s devojka. Da vidimo da li Nadica ima duha. E, ali ovako, znači prvo što mi devojka učinila, to nikad nije radila i malo se plaši, nemojte da plaši. Ne, hvala ti puno, vidjet ćeš što je, nije ništa. Ovo je Tanja, to je moje menjaki, na glavni mediji. Kako už pred 10 godina tako da čuo sve? Vremenski period i onda one kad imaju... Vi ste baš jedna pozitivna osoba i imate dosta energije. Osim sad što smo prepadali ljubi. Ne. Boga mi, nije mi sve jedno. Da, osim na čutu ćemo se za ruke. I vrlo je bitno da se uvek držimo za ruke, da slučajno ne prekidamo taj krug, jer to nam je veza sa spiritualnim svetom. Zaklopite oči. I duboko. Mada, da sam sama sa devojkama u mračnoj sobi i ja bih se preznojila. Nadice ne gviri. Uspeli smo da se povežemo i mogu da vam kažem da je prisustvo veoma je jako. Tanja, ti si imala jednu želju za večeras. Kaži mi o čemu se radi. U pitanju je smrt jednog mog rođaka, koji se zove Milutin. On je umro, ali on je prvo nestao i onda je nađen i to je bila jedna smrt pod različitim okolnostima skroz. Mislim, te nikad nisam pitala, ali jel ti možeš da mi kažeš šta se tu u stvari dogodilo? Evo, prisustvo je veoma jako. Milutine, da li si prisutan? Milutine, pričaj nam o svojoj smrti. Milutine, slušamo te. Milutin je malo nervozan. Ili je to laki? Budite mirni, smireno samo. Nemojte reagovati. Sve to je sve deo seanse. Milutine, pričaj nam kako si umro. Pričaj nam o svojoj smrti. Milutine, smirite se. Smirite se, sve je u redu, Tanja. Smirite se, samo se držite za... Izgleda da nisu platili račun za struju. To je veoma bitno. Smirite se. Sve je u najboljem redu. Kuca mi je pitala za ovo. Smirite se. Šta je ovo, Tanja? Sve je u redu, to su reakcije koje se javljaju na seansama, smirite se. Kako reakcije, bre? Pa, smirite se, nemojte, sve je u redu. Držite krug, držite ruke. Sve ćemo razlika tamo. To si ti. Lepa je Tanja, nema šta. Smirite se. Pa ti imaš kontrolu? Smirite se, samo nemojte da prekidate krug, nikako. Sve je u redu. Šta je ovo? Milutin je klovn. Smirite se. Smirite se. Šta je ovo? Šta je bilo? Smirite se, sve je u redu. A šta je bilo? Zvidjela? Ne. Pa klovn. Kako nisi vidjela? Klovn? Čekaj, Milutin je bio klovn. Isus, veoma jako. Uhvatite se za ruke, ja sam isto vidjela, a vi imate jako dobru energiju, čim ste vi to mogli da vidite. Jer... Boga mi uz pomoć noćne kamere vidimo sve što želimo. Ovaj, zatvoren krug. B***te, krug! Što je sad? Napetost raste i... Izvini. Ovo je skrivena kamera. Izvini. Ne govori li se, molim te. A red je i da Nadica upozna Milutin. Ovo je skrivena kamera noćom TV Trojbe. Molim te, izvini. A gama ti se mušna su me nagovorili. Evo ga mi ruče. Nikola, Milutin. Izvini, molim te.